Ali imate problema sa pacovima? Pa pacovi tu ima, pacovi otprilike po 2 kile komad, kozec, ima i zvinjeljeti, ima i mišovi, ima i svašta. Jeste, međutim, jako je ovdje živjeti teško, jeste, na ovoj kraju, jer vidite kakve kuće su male, đubre, ne ide na to, stvarno jeste. A ste vi zaposleni? Ne, ja sam penzioner. A gde ste radili? Radio sam dobro, ja nisam nigdje radio, ja sam učio školu neku i tako dalje. Pa kako ste penzioner? Pa ja sam penzioner, neki veliki drmr. Znači to mlađe dete je od nekog drugog oca? Da. A gdje je taj otac od tog deteta? Pa taj otac, odakle znam, nije, stvarno moram da se izražavam, znači ja sam morala to da uradim, jer nisam imala isto i on dok je bio, niti on bio zapošljen, niti ja. Taj pomoć nismo primali, dečji dodatak smo primali, bili 4000 i ja sam morala, ja stvarno priznajem svoju grešku, pogrešili sam i eto. Ali on pita za to, za svoje dete? Uopšte, niti se taj otac pojavlja, niti zna se uopšte ko je otac od tog dete. Kako se ne zna? Pa odakle znam. Pa vi valjda mora da znate. Pa ja mora da znam, ali ja sam već to su bili 3/4, nije bio jedan, tako da se ne zna. Ali ja sam to morala da uradim, vama smešno je, ali meni stvarno nije smešno. Znači, bili smo isto, idem po ljudi, po žene, po komšike, prosim i jednostavno da ih hranim. Ali dobro, na onu priču kažete bilo nekoliko, ne razumijem, o čemu se radi? Pa ne zna se tačno koji je otac od to dete, najmanje. Po čega ste to morali da uradite? Morala sam zato što nisam imala sa šta da ih hranim. Dao mi kad kako mi pružio za decu, kad brašno ih kupovao, kad mi dao po neki dinar, ja sam morala to da uradim. Eto, do toga je došlo. Aj prvo nabroj 10 životinja. Ajkula, Drakula, delfin, minđa, korneča, bašaba, mjau, mjau, divic narod, bumpi, cajzle, medved, lav, tiger, puma, Dobro, dalje. lavica, leopard. Ko? Leopard. Leopard. Kir. Dobro. Žirafa. Dobro. Slon. Ajkula. Dobro, to je isto. To si već rekao. Žaba. A, viš znao. Žaba. Gušter. Šta ti je bilo s prstom? Pao na staklu. Gušter. Na šta si pao? Na staklu. A. Šta još znaš? Pitbull. Pitbull. Stafford. Dobro, dalje. Ništa više. To je sve... 20 komada su ti nabrojali. Jesi, ali to je